Dobrodošli na moj kanal, ja sam Tijana, vi ste vi, a danas ćemo da započnemo novi serijal na usamljenom utorku, a to je Slatka subota. Slatka subota vam trenutno možda liči na moj glavni kanal Pivokosa gde kuvamo, ali nije. Slatka subota je serijal u kojem će se pojavljivati sve što je meni slatko ili simpatično. Znači, bukvalno ne mora da znači kuvanje. Ovaj put, ove subote jeste kuvanje i pravimo strawberry tiramisu. To jest neko sranje koje sam ja našla na Pinterestu i ako vam smetaju teške reči i odvezana kosa, vidimo se na kanalu Pivokosa, ali usamljeni utorak je moj vlog kanal, tako da ko vam smeta možda da ide. I također nećemo se pretvarati da znam ovaj recept na pamet, ja sam ga ištampala. Uglavnom, videla sam ovo na Pinterestu i prosto sam morala da probam. A pošto znate, ja sebi ne mogu da opravdam tek tako da pravim slatkiše, nego prosto moram da snimam to, moram napravim to kao kontent i onda to ima smisla što ću da pojedem 100.000 kalorija. Sada ćemo to da snimimo. Ja inače nisam ogroman fan tiramisuva, generalno, ali ovaj mi deluje jako dobro. Znate da su jagode moje omiljeno voće, tako da počet ćemo od pravljenja strawberry sirupa, to je sirupa od jagoda koji se pravi vrlo jednostavno, od očišćenih opranih jagoda koje su meni ostale od jučerašnjeg snimanja 3 generacije, koje ćete gledati sutra na mom glavnom kanalu, da smo pravili palačinke. Pored tih jagoda nam treba 1/4 šolje vode, malo limuna i 180 grama šećera. To ćemo sve zajedno da kuvamo i da usput pasiramo malo te jagodice, da napravimo sirupić i onda nastavljamo dalje. Sad ćemo da ga isključimo i procedimo. Bitno je dobro ga procediti. Ostatak ćemo skloniti sa strane, a ovaj sok ćemo još malo dokuvati sa sokom od limuna. Trebala sam šećer da stavim naknadno, ali naravno sam recept pročitala prekasno, tako da šta se radi. Kad proključa ovako, treba još da ga kuvamo 5 minuta. Prošlo je 5 minuta, tako da ćemo sad sipamo naš sirupić da se hladi polako u ovu slatkočinicu. Ovo treba skroz da se ohladi, tako da ćemo malo sačekati da se prohladi na sobnoj i onda ga staviti u frižider. Ohladio nam se sirup, tako da možemo da nastavimo. Prvo ćemo da umutimo šlag. Ovo je slatka pavlaka, mislim da je moja kravica, ona jedina ima dovoljno mlečne masti za ovaj recept. Mislim da može i sa biljnim šlag kremom koji ja inače preferiram, ali ajde kao ovaj put sam se iskeširala i uzela mascarpone. Inače ja ne koristim mascarpone, uglavnom napravim mešavinu različitih krem sireva da bi dobila kao taj ukus. Ne koristim ni Filadelfiju ni mascarpone, skandalozno, ali za ovaj recept keš. Sad ćemo da otvorimo ovo pred vama kad smo se već iskeširali za njega. Da, to je krem sir. Totalno se vidi zašto je 4 puta skuplje dosta. Sad ćemo staviti ovaj šlag da se umuti i onda nastavljamo dalje. Ovaj moj mikser ne može da pokupi ovaj šlag. Tako da ćemo ga prebaciti u posudicu i umutiti ručnim mikserom. Tu ćemo stati zato što se jako bojim kada su prave mlečne slatke pavlake da ću je premutiti, da će otići u puter, što je apsolutno realističan strah. Stvar koja može se desiti, koja mi se više puta desila, tako da što se tiče prave mlečne slatke pavlake, bolje malo manje umutiti nego da ode u puter. To je bar moje skromno mišljenje. Šta imamo dalje? Sada ćemo u mikseru sa ne ovim nastavkom. Sada ćemo u mikseru sa ovim ravnim nastavkom za puter da umutimo ostatak stvari. Kaže 8 unci mascarpone sira.
To će ispasti 250 grama izgleda. Cijela ova. Pa ostalo je fazon 3 grama. Evo ovako da vam ostane. To je 230 grama. Dobra stvar kod ovih električnih vagica je što možeš da im menjaš jedinicu mere, tako da može ti pokaže i unce, i grame, i mililitre, ne moraš da googluješ i konvertuješ i sve to. Ovo je ostalo, ovaj posledic, ja ne planiram da mi to stoji u frižideru, tako da ćemo malo da prevarimo recept i da dodamo ovih 0,5 unci. U to ćemo da dodamo 90 grama šećera, malo vanile i oko trećine kapa, znači ako imate ove američke merice kap i onda imaš i pola kapa, trećina kapa, četvrtina kapa, prosto je mnogo jednostavnije praviti recepte sa interneta, a ako nemaš, jedan kap je 240 ml, tako da imaš verovatno neku šulju ili čašu koja je te gramaže. Sad ćemo da stipamo sirupić unutra. Ovo jako lepo izgleda. Izgusnulo se baš fino. Sad ćemo to staviti da se muti u mikseru i onda ćemo da mu polako dodajemo ovaj umućeni šlag. Sad kada se to sjedinilo ćemo da mu dodamo pola ovog našeg šlaga. A ostatak ćemo polako da umešamo spatulom. I sada ređanje, prebacit ću sirup u ovu malo duguljastiju posudicu kako bismo mogli u njega da umačemo naše piškote. Ovo se inače u klasičnom tiramisu radi u kafu se umaču, ali ovaj put, pošto pravimo jagoda tiramisu, umačemo u sirup od jagoda. Počinjemo. Piše treba umočiti piškote tako da su natopljene, ali ne onako mekane. Mi pravimo pola mere nego što je u receptu. Recept ću vam staviti samo link za taj recept koji sam ja koristila. Taman će nam ova posudica biti za 6 komada. Oba, sirupa neće biti. Će li stati 6? Su piškote s jedne strane deblje, s druge strane tanje. Ali to uopšte znanje? Sam ja jedina koja misla da su iste sa svake strane. Tak, dobro. Ređemo ih unakrsno. Wow, nove stvari učimo ovde. To je tako slatko. Sad ćemo na to da izlijemo deo našeg ovog fila. Smatram da on nije baš jako čvrst. Nije čvrst koliko bi trebalo. Ali dobro, zato ovo nije na glavnom kanalu, nego eksperimentisanje. Ja sam mnogo sigurnija sa biljnim šlagom. Zato što biljni šlag ne može toliko da se premuti, da bude kritičan. Ovaj, boga mi može. Pa sam ga možda malo premalo umutila. Možda se stisne u frižideru, ko zna. Vidjet ćemo. Mi ćemo znati uskoro. Hladno, piškoti imaju jednu i drugu stranu. Ko bi rekao? Definitivno imam premalo fila. Znači, ako pravite pola mere kao ja, morate fila malo jače. Pola. Ili ga malo manje okuvati ili tako nešto, nemam pojma. Boga mi, bit će umrljene. Ali baš nas briga. Bitno je da se jede. Tiramisu od jagode. Mislim da će one upiti sve jedno. Sad ćemo da zagrebemo ovo. Mislim da će te piškote, sirote upiti svakako taj kremić. Tako da, možda smo trebali malo manje u kremić, u fil sam. Daj mi domažem još samo jedan. Bar malo. I sada ćemo od gore da naređamo ostatak, tačnije da izlijemo ostatak našeg mascarpone fila i ide u frižider na hlađenje i onda ćemo sutra da ga probamo. Bićemo strpljivi ovaj put. Znam, nemoguće. Rastem pred vašim očima.
Evo ga, gotovo. Sad ćemo da ga pokrijemo sa folijom providnom, da ga strpamo u frižider i zaboravimo do sutra. Nadam se da si vredan svih para. A sada moj omiljeni deo, čišćenje kuhinje. Dočekali smo! Sad ćemo da probamo. Nadam se da će se isplatiti ovo čekanje. Da ga pospemo prah šećerom. I sad, trenutak istine, strawberry tiramisu. Inače, mama je mislila sve vreme da ću napraviti tiramisu kao pravi, znači sa kafom, ali sa dodatkom jagoda. I kaže mi sinoć, javi mi kakav je, baš me zanima kakav je spoj kafe i jagoda. Rekao, nema kafe ovde, ovo je tiramisu, to je Pinterestovo shvatanje jela. Njami. Piškote su se skroz natopile, apsolutno. Nije im neophodno više ovog sirupa. Sad sam u montaži shvatila da sam sve vreme govorila krema umjesto sirupa, ali nema veze. Prelepo je, bukvalno. Ovaj šlagić, kremić je savršen. Smatram da zaista nije neophodno. Mascarpone da je moglo i sa nekim drugim krem sirom da se napravi, koji je 5 puta jeftiniji. Ali ovo ostalo je savršeno. Jagodasto, osvežavajuće, savršeno zlato i po meni 100 puta bolje od pravog tiramisua, tako da napadajte me u komentarima slobodno. Prilično je slatko, čak i za moje standarde, onako osvežavajuće, ali šećerasto vrlo. Kao što su i inače ti sirupi od voća. I to vam je to. Nadam se da ste uživali u prvoj epizodi Slatke subote i da ćete uživati u ovom vikendu. Vidimo se sutra na mom glavnom kanalu Pilokosa u 10:30 ujutru, gde će 3 generacije praviti palačinke svaka na svoj način. To je to, vidimo se sutra, slobodno napravite ovo, slikajte mi ako napravite da vidim kako je vama ispalo. I vidimo se sutra i onda opet u utorak na ovom kanalu. Ćao! Ima ukus kao sladoled od jagode, ali onako nezamrznut sladoled.